gospodine Ace, ne bih hteo da se žalim, ali nismo li trebali da ukrademo vozilo s oružjem? Manje priče, a više rada. Odnosno, uhvati volan. Šta se događa? Au! Reći ću ti šta se događa. Onemogućio sam uređaj za praćenje vozila, ali izgleda da je Charlemagne sakrila negde rezervni. Tako su nas vojnici Storma pronašli. Vreme je da Locke pronađe njih. Bez Monsuna, preopasni su. Raketa! Feel the power, man of the hour. Got my core ready and the skills to devour. I came to battle, who wanna battle? Spin, now forbidden the battle. Make it launch. Make it launch. I came to wreck you. Yo, I'm launching out. I got the whole world spinning out. Yo, I'm launching out. I got the whole world spinning out. Eno ih! Brent, nagazi! Jesi li ostao bez jezgra? Veruj mi. Jeste li za malo regulisanja saobraćaja? Locke, kreni! Da! Locke! Imam ga. Šta? Senka. Chase? Savršeno. Kao da si mi pročitao misli, veliki. Vrati se. Smiri se, mali. Diši. Storm nas više ne može pronaći. Aj, ako nas pronađu, bit ćemo spremni za njih. Tačno se sećam da sam rekao bez Monsuna, Chase. Mislim da neko pati od zavisti Monsuna. To si pogodila. Mislim da se previše brineš, John. Locke mi je već nebrojeno puta spasio život. Radi se o nečemu mnogo važnijem od mojih briga, Chase. Nešto bi trebalo da znaš. Svi vi. Vidiš, dok su tvoj otac i Dr. Clips radili za Storm, otkrili su delove meteora s esencijom Monsuna zakopane duboko u zemljenoj kori. Izračunali su da je esencija Monsuna prvi put pristigla na ovu planetu udarom velikog meteora pre 65 miliona godina. 65 miliona godina? Zašto mi se to čini poznatim? Zato što su tada dinosaurusi izumrli. Da, u redu. Ali nema dokaza da su Monsuni imali ikakve veze s tim. Svejedno ne želim da se kockam s budućnošću planete. Esencija Monsuna mora biti uništena. Recite mi da ne govorite o svojoj esenciji. Zar i Locke? Ne vidim to, gospodine Ace. Sudbina ima druge planove za tebe i Locke-a, Chase Uno. Oprosti, ali to je hrpa besmislica. Ova veza za koju svi mislite da je delite sa Monsunima je obična iluzija. Oni su opasni. Čak je i tvoj otac to počeo da shvata. I ja kažem. Šta si time mislio? Hajde, nešto skrivaš. Šta to znaš? Šta? Sad ne razgovaraš sa mnom? Jeste li ikad primetili da žene ne mogu odoleti snažnim, čutljivim i tajnovitim tipovima? Kuda nas vodite? Do iskopina na kojima sam radio s tvojim ocem i doktorom Clipsom. Nisu daleko odavde. Šta mislite da ćemo pronaći tamo? Nadam se neki trag o tome gde bi tvoj otac mogao biti. I ništa više? Doktor Clips možda više ne radi ovde.
ali njegove limenke su i dalje ovde. To neće biti problem. Poznajem ovaj objekat kao dlan svoje ruke. Ili, bolje reći, stopalo. Hvatam neobičnu jačinu energije Monsuna. Ovo su najjača očitavanja koje sam ikada video. Čak ne znam ni šta ona znači. Moj otac je možda naučnik u porodici, ali pretpostavljam da ovo znači nešto vrlo loše. Slažem se. Kontrolna soba je tamo. To je dobro mesto za pristup glavnoj bazi podataka. Izgleda da je to pravi posao za mene. Jean, Bale, Dax, vi ostanite ovde na straži. Ako je u toj bazi podataka bilo šta o mom ocu, želim biti prvi koji će to videti. Ostanite u vezi pomoću ovoga. Čekajte, kuda vi idete? Idem da pronađem izvor ove energije Monsuna. Da li još neko ima utisak da nam ne priča sve? Snažni, čutljivi i tajnoviti tipovi. Žene im ne mogu odoleti. Jesi li dobro? Nikad bolje, princezo. John Ace, moramo da ga zaustavimo. Njegov pokušaj uništenja esencije Monsuna će pokrenuti proces sveopšteg uništenja. Moram da ga zaustavim. Čekaj! Gde ideš? Šta si video u viziji? Postoji vreme za priču i postoji vreme za akciju. Ovde. Imam loš predosećaj. Ne verujem John Ace-u. A sada se i Belle čudno ponaša. Mislim, čudnije nego inače. Strpi se, Jean. Moramo doći do tih dokumenata. Bren je pokrenuo potragu za Jaredijem sunom. Ali pretraživanje cele baze podataka će potrajati. Znaš šta, mali suno? Nemamo baš puno vremena. Pojavio se višekratne snage. Klipsovi roboti! Učinite mi uslugu. Možete li ih malo zadržavati? Ne, ali znamo ko može. Nje. Air switch! Kreni! Charger! Kreni! Skoro da mi je žao ovih hodajućih tostera. Ali preboleću to. Sigurnosni robotski senzori su uočili neobičnu aktivnost, gospodine. Monsunsku aktivnost. Ne znam šta si pokrenuo, Clips. Ali obećavam ti da to nećeš završiti. Ovaj dokument izgleda obećavajuće. Iskopao si nešto mom tati? Pa i ne baš. Ali mislim da sam otkrio šta Clips pokušava da napravi u starom rudniku. Nešto što se naziva operacija efekat senki. Prema ovome što vidim, Clips pokušava da stvori moćniju esenciju Monsuna, ubrzavajući prirodni proces infuzije. Time bi Clips imao još opasnijih Monsuna pod svojom kontrolom. To mi se čini kao da se loša ideja i noćna mora venčavaju i imaju vrlo ružno dete. Super ružno!
Ako Knips ponovo stvara i ubrzava proces koji uništio dinosauruse, pa kakve će to posledice imati za nas? Moramo da se evakuišemo. I to odmah. Ne dok ne skopiram celu bazu podataka. U njoj mora da bude nešto što će nam reći kako da sprečimo veliki prasak. Dobro obavljeno, momci. Smatram vrlo nepristojnim kada neko upadne nepozvan. Na sreću, poveo sam svoj odbor za doček. Shadow Corner, kreni! Backslash, kreni! Pokaži šta znaš, Klips. Charger, napad zabijanje! Backslash, neustrašivo ukopavanje. Vreme je da vi drskaderišta naučite pravila ponašanja. Pogledaj šta je drsko, Klips. Air Switch, zvučni napad. I još jednom, Charger! Mega nalet! Pogrešan potez, banditu. Žao mi je, mali. Jednostavno ne možeš da izvedeš nastup opasnog frajera. Onda možda moram da pokušam s nečim Bailovskim. I šta si time pokušao da postigneš? Šta? Shadow Corner, zvuk! Ovo nam ne ide dobro. Reci mi nešto što ne znam, princezo. A sada, možda biste želeli da mi kažete gde se skriva vaš prijatelj Chase Uno. Rekli bi ti, ali to bi uništilo ovaj cijeli cool ulazak. Klips. Tada! Sad kad smo svi ovde, šta kažete na revanš? Klok! Kreni! Shadow Corner, zlog produženje! Lok! Unutrašnji sjaj! Lok! Svetlosni šiljci! Daj mi taj detonator. Esencija Monsuna je opasna. Možda, ali prema mojoj viziji, uništenje tog meteora je još opasnije. Nemam vremena za ta tvoja mistična naklapanja. Nisam ovo hteo. Doći će do preopterećenja. Šta je to bilo? Učinak senki. Sada ćemo biti svedoci prave moći Monsuna. Charger, stani! Air Switch, odmakni se. Wow! Lok! U čemu je problem, veliki? Šta se događa?
Zanimljivo. Čini mi se da učinak senki ne čini monsune samo snažnijima, već ih čini i vrlo agresivnim prema njihovim gospodarima. Ali zar to neće delovati i na naše monsune? Backslash, vrati se, naređujem ti. Kontrolna ploča je izgorela. Moram da pokušam da ga isključim ručno. Možda neću uspeti da sprečim ovaj kamen da eksplodira, ali mogu da pokušam da zadržim eksploziju. A što je još važnije, dobit ću na vremenu kako biste mogli pobeći. A sad, upozori ostale, idi! Ali, nećete preživeti takvu eksploziju. Znam. Gospodin Ace! Gospodin Ace! Ako ćemo već propasti, to neće biti bez borbe. Bilo mi je drago poznavati te, princezo. Ha? Kako ste ih naterali da slušaju vaše komande? Nismo. To mora da se desilo zbog automatskog povratka. Mora da je prošlo 8 minuta. Znači moramo samo da izdržimo dok se i ostali ne vrate. Rekla bih još 5 minuta. Ne želim da vam kvarim zabavu, ali upravo mi je John Ace poslao upozorenje. Ovo mesto će otići u vazduh za otprilike 2 minuta. Reci mu da mu je tajming bez veze. Moramo odmah da idemo. Vas dvoje idite, neću ostaviti Loka. Znam da ste vas dvoje povezani, ali ovo je otišlo predaleko. Povezani smo. Tako je. Ako monsuni mogu da se obraćaju nama, zašto ne bismo i mi mogli njima? Prvo je Bale pokušao da bude Dax, a sad ti pokušavaš da budeš Bale? Lok, poslušaj moje misli. Osjeti našu povezanost. Ona postoji. Lok, odupri se energiji senki. Sjeti se ko upravlja tobom. Sjeti se Chase-a Suna. Sjeti se mene. Chase, uspeo si! Vreme je isteklo. Svi napolje, odmah! Šta ćemo sad? Lok zna. Backslash, prekini sa ovim besmislenim napadom i spasi me! Ima li mesta za još jednog? Čekajte, šta je s Baleom? Bale, gdje si? Moramo da odemo odavde, odmah! Bale! Bale nije uspeo. Jean, žao mi je. Zašto svi izgledate tako tužno? Bale! Nikad više nemoj da me ostaviš. Žene, nikada ih nećemo razumeti. Ni ti, ni ja, niko. Nikada. Ja sam odrastao u samostanu. A koji je tvoj izgovor? Ne mogu da dobijem Johna Ace-a. Odabrao je svoju sudbinu. Žrtvovao je sebe da bi nas spasio. Šta? Ne, nije moguće. John je tek... On ne može tako otići. Žao mi je, Buraz. Da, loše vesti. Ali moramo da nastavimo, banditu. Moramo krenuti dalje. Možda je John ipak bio u pravu. Esencija monsuna stvarno jeste opasna. Ali i ti si bio u pravu, Chase-uno. Naša povezanost s monsunima je stvarna. Možda. Lok, vrati se.
Vrlo nesrećan ishod događaja, gospodine. Očigledno, učinak senki moramo malo poboljšati. Ali nakon što u potpunosti iskoristim njegovu moć, moj Monsuno će biti nezaustavljiv. Izgleda da učinak senki ima i dodatnih nedostataka. Šta to mi imamo ovde?